nauku sam zavolala još od malih nogu i nekako me apsolutno sve zanimalo. Želela sam da pročitam svaku knjigu, sve što se nalazi u njoj, enciklopedija, i prosto se tako javila na početku. Na republički nivo takmičenja sam se plasirala iz ruskog jezika i istorije. I to su, da kažem, prosto jedno od dva najlepša društvena predmeta koja stvarno volim. Kada smo krenule da učimo ruski, nekako sam se plašila da mi to neće ići. I posle toga sam ga zavolala, krenuo je da mi ide. I prosto postao mi je, čak više volim ruski od engleskog jezika i smatram da bi trebalo više da se obraća pažnje, na primjer na ruski ili bilo koji drugi strani jezika, ne samo na engleski. Priprava za takmičenje bilo je nas šestoro koji smo, bili smo uglavnom u jednom kabineta i zajedno smo stvari učili sa profesorkom. Profesorka nam je pripremala sav mogući materijal što je bitno, pogotovo za, na primjer, za gramatiku, jer je to bila prva prepreka, da kažem, za dalje takmičenje. I prosto ona je nekako imala svoje neke načine razmišljanja koji su nama pomogli da zapamtimo neke stvari bolje. Takođe, znala nekad da se našali sa nama, da nam da, ne znam, prosto bilo je dosta i komičnih situacija i mi smo, na šestoro smo se stvarno onako zbližili i upoznali smo se još bolje i prosto to je bilo, to je ono što je još možda i nama dalo motivaciju da budemo najbolji. Moram da kažem da smo stvari na takmičenju sada i republičkom iz Ruskog, da je 9. gimnazije nas četvoro osvojilo jedno od mesta. Dve devojke su drugo mesto, ja sam treći i drugi četvrto mesto. Za gimnaziju sam se odlučila zato što ona u principu daje najbolje i najopširnije znanje, što sam ja tada htela. I zato što mi je potrebno, pošto želim da upišem medicinski fakultet. Takođe sam, pored osnovne škole, sam i završila i nižu muzičku školu. Svirala sam klavir i prosto klavir je nešto što kada god sam bila nervozna ili kada mi je bilo loše, samo sam sela za klavir, krenula sam da ga sviram i prosto sve muke su nekako nestale. Takođe sam 10 godina trenirala tenis i tenis mi je nekako od malih nogu mi je bio omiljeni sport zato što su tada Novak Đoković i Ana Ivanović i svi naravno ostali krenuli sa svojim uspesima i nekako sam to i ja htela i istrajala sam u tome. Uglavnom su deca, ne znam, posle par treninga ili godinu, dve odustajala od tenisa, ali ja sam nekako istrajala u tome. Trenutno nemam vremena sada da se bavim time, ali ponekad odem sa društvom da odigram neki meč. Tri stvari koje ja smatram da je potrebno da neko bude dobar učenik, mislim da je to da bude uporan u stvari. Da prosto nikad ne odustaje, čak i kada mu je dosadno, kada je to gradivo suvoparno, ili da tako kažem, nego da nastavi, da tek kad u stvari završi sa tim, shvatit će koliko mu je bilo dobro to što je završio i te neke teže, da tako kažem, prepreke i gradivo. Smatram da svi mladi u stvari treba da se nekako okrenu ka sebi, da pronađu sebe, da je to najbitnije, da pronađu ono što je za njih važno, da upišu fakultet ili da idu nekim pravcem kojim oni žele, jer je najbitnije u stvari u životu biti srećan, nije toliko bitan ni novac, niti bilo šta što je u stvari danas aktualna tema, da li upisati fakultet koji će mi obezbediti dosta novca ili da upišem onaj fakultet koji zaista želim. Tako da samo želim da poručim svima da se vode prosto svojom srećom.